Konstantinovoj majici Sanji Bogdanov uručen je ček sa iznosom od 111.280 dinara, koji je prikupljen tokom humanog ponedeljka. Konstantin od rođenja boluje od cerebralne paralize i na fizikalnim terapijama se nalazi od trećeg meseca života. Neophodna mu je terapija čiji tronedeljni trošak iznosi 1200 evra, a potrebno je ponavljati svaka tri meseca. Konstantinova majka Sanja Bogdanov je nezaposlena i samohrana, što otežava njegovo lečenje. Ona se zahvalila na prikupljenom novcu svim učesnicima humanitarne akcije. Konstantin je dete koje je na porođaju ostao bez kiseonika, boluje od cerebralne paralize. Metod koji mu jako pomaže je Terasuit metod. Tu postoje još metodi. Za njega nam je potrebno 1200 eura na svaka tri meseca. Tu nam je približna suma koja treba, ali mi smo naravno, nam je stigla vest da već od oktobra krećemo sa metodom, ali tu su i redovne mesečne terapije, kao što su fizikalne terapije, defektolog, jahanje i neurofeedback, za koje mesečno izdvajamo 350 eura. Predstavnici gradskog zelenila kažu da je akcija bila potpuno transparentna i da za svako dete za koje je prikupljena pomoć postoji lekarska dokumentacija i utvrđen socijalni status porodice. Planirano je da se prikupljanje pomoći nastavi i tokom zimske sezone. Rukovodstvo gradskog zelenila u saradnji sa našim prijateljima iz medija osmišljamo akcije na koji način bismo mogli da privučemo veliki broj građana na štrand. Da li će to biti koncerti, sportske manifestacije ili nešto treće, saopštit ćemo već tokom sledeće nedelje, ali humanitarne akcije od strane gradskog zelenila će se nastaviti, a sama akcija Humani ponedeljak sačekat će početak naredne kupališne sezone, dakle od 1. maja 2015. godine. U prikupljanju novca za Konstantinovo lečenje i negu raznim akcijama tokom manifestacije Vojvodina Fest 2014 učestvovalo je i Udruženje građana Novi Sad ima srce, omladinska organizacija Relay i mediji. Mi smo kuvali sada na Vojvodinu Festu paprikaš, prodali smo sve porcije koje smo napravili, prodavali smo čak i po ceni koja je bila iznad onih cena koje su nudili drugi u komercijalne svrhe za tako nešto, ali očigledno da je odziv građana bio sasvim zadovoljavajući i dovoljan za nas da mi prodamo sve što smo imali i taj novac je otišao u ukupnu sumu za pomoć Konstantinu. Iz javno-komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo se zahvaljuju svim sugrađanima koji su učestvovali u akciji Humani ponedeljak i doprineli da petoro mališana dobije neophodnu pomoć za lečenje.